Dobitnica Ninove nagrade za književnost Danica Vukićević svečano je otvorila 24. salon knjige i grafike u sportskoj dvorani Kej, pozivajući sve prisutne da više čitaju. Salon organizuje Dom kulture u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot, a pod pokroviteljstvom grada Pirota. I ove godine, kao i prethodne godine, imamo dosta izdavača, dosta knjiga. Verujem da će svi naši sugrađani naši naći ono što ih interesuje, da će zadovoljni izaći sa sajma, a naravno takođe nam je veliko zadovoljstvo da izdavači i izlagači budu zadovoljni kako bi mogli da dođu i narednih godina. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić najavio je da će se naredni salon održati u novom sajamskom prostoru koji je u pripremi. Mi smo dve godine održavali ovaj sajam zbog korone, ali upravo čini mi se da smo zbog te korone shvatili ili obnovili ili ponovo shvatili šta znači knjiga. I preporučujem naročito mladom naraštaju, mladima, da se malo odvoje od telefona, da pogledaju lepo po ovim tezgama i štandovima kakvih knjiga ima, da izaberu svoju knjigu i da uplove lepo u neki svet mašte, ljubavi, istorije, fikcije, krimića, šta god nađu, neka čitaju. Danica Vukićević, otvarajući salon knjige i grafike, rekla je da je veoma važno da se svi vratimo knjigama. Ljudi, mnogi sada ne čitaju knjige, čak i oni koji ne čitaju nisu svesni koliko su u ozračenju i ozračju knjiga, a oni koji ipak čitaju i istrajavaju na tome, svesni su da knjige oslobađaju i da nas knjige menjaju. I predlažem vam da se vratite sebi, a čovek ne može drugačije da komunicira sa sobom i sa duhovnim sferama koje su deo nas, iako su možda zaboravljene, a uopšte nisu, da se svi vratimo u knjigama, jer će nas one vratiti samim u sebi. Pirođanci vole da čitaju, što dokazuje salon koji se održava više od dve decenije u našem gradu. Ja sam došla zbog časa srpskog jezika. Profesor nam je dao kartu i rekao nam je da dođemo na otvaranje. I nisu bili mnogo zainteresovani da došli kod nas u odeljenju, došli su samo par učenika, ali jako sam zadovoljna što nakon dve godine, ja mislim, ponovo krenula sa sajmom knjiga, jer volim da dolazim i sa porodicom i sa prijateljima da pogledam. Svaki put ima nešto novo i zanimljivo. Baš volim da idem na ovakve organizacije, jer uvek pronađem neku zanimljivu knjigu i ima puno zanimljivih knjiga za moj uzrast. A šta najviše voliš da čitaš? Pa volim da čitam mange i knjige koje su za moj uzrast, pa... Zapravo, literatura je vrlo raznovrsna i baš sam zadivljena nekim knjigama koje imam nameru da ih kupim i da ih pročitam. Šta voliš najviše da čitaš? Pa sada me zanimaju neka istorijska dela i tako, filozofske misli i tako. Salon će trajati do 17. februara, kada je u okviru završnice planirano i proglašenje najuspešnijih u pisanju kratke priče.